Mi smo zaista domaćini da dočekamo svakoga. U principu, koliko ima stranaca, zapanjujuće koliko malo ozbiljno kontakta ima i koliko smo i mi nezainteresovani. A nas nisu baš dobro prihvaćeni, to je moje mišljenje. Stranci nas vole i mi volimo njih. Osjećaju li se dobrodošlo oni kojima je Srbija njihovim izborom ili pak silom prilika postala novi dom? Da li su nam neki draži od drugih? Jesmo li prema jednima više, a prema drugima manje sumnjičavi? Možemo li da pružimo utočište onima kojima je to potrebno? Kada pričamo o strancima kojima je Srbija neretko jedini dom, skloni smo da ih posmatramo kroz različite stereotipe. A koliko smo spremni istinski da ih upoznamo i razumemo? U životu u ringu, jedan Beograđanin i jedan Novosađanin, ljudi različitih godina, sa dva kraja sveta koje je život doveo u Srbiju, podelit će sa nama svoje priče. Dobrodošli u emisiju Život u ringu, Stanislave. Hvala vam što ste došli, što ste sa nama. Mahdi, također, hvala što ste sa nama i što ćemo u narednih sat vremena da pričamo na mnoge teme koje otvara naslov naše emisije. Vi ste sa 12 godina, znači baš kao dete, došli iz Irana u Beograd. Tako je. Šta je ono prvo čega se sećate sad kad vratite film? Šta je u vašoj maloj glavi bilo kad ste stigli u nepoznatu zemlju među ljude čiji jezik ne razumete? Bio sam uplašen, nisam naravno znao jezik, nismo znali gde treba da idemo i šta treba da radimo. To je bila prva slika što sam ja imao. I onda došli smo u Beograd ovde, bili smo u nekom hotelu par dana, pa onda smo otišli u kancelarije za azil i onda su oni nas doveli u kampu za izbjeglice. I koliko ste dugo živjeli u kampu? Ja sam živio u kampu do prošle godine, tako da 5 godina sam bio u kampu u Beogradu. Dobro, sa roditeljima ili sam? Bio sam sa roditeljima 3 godine, a onda su oni otišli u Nemačku i ja sam ostao ovde sam. Aha. I kako je živjeti sam? Lepo, kao tinejdžer. Super je. Super. Stanislave, vi ste, za razliku od Mahdija koji živi u Beogradu, vi živite u Novom Sadu. Došli ste u Novi Sad iz Novosibirska. Da. E sad bih vas zamolio, vi ste došli pre skoro 11 godina, znači pre rata. Kad se vi danas vratite 11 godina unazad, kakva su vaša prva sećanja o zemlji, ljudima, gradu? Ja vam kažem tako što uopšte, bukvalno nismo znali ništa o Srbiji. To mi otvorili za sebe Srbiju bukvalno slučajno. Prvo što mi mislili da može i idemo da živimo u Italiju, na primjer, i naučili smo za 8 mjeseca italijski jazik. No kako naučili, završili smo A2 i kad smo došli samo da pogledati u Italiju, i to nam ne sviđa nikako i poslije toga... Nije vam se svidjelo u Italiji? A? Nije vam se svidjelo u Italiji? Ne, nikako. Nije interesantno, nije lijepo. Tako, za nas, uopšte za nas to bilo nije dobro. I poslije toga mi smo tražili druge zemlje i otvorili za sebe Srbiju. Uopšte, ali znajte kako mi misli da u Srbiji ide neki rat, tako bilo. Tako bilo u informativnom prostranstvu u Rusiji. I u to vrijeme još, ja mislim i sada, malo ljudi ko zna uopšte neke stvari za Srbije, samo počeli da zna poslije početka rata koji ljudi dolazili ovdje zato što oni su znaju da Srbija je otvorena za ruski pasoš, da može slobodno dolaziti. Da nema viza i zato Rusi dolaze. A to je puno ljudi koji ništa ne znaju za Srbiju. I kako je prvo upoznavanje sa Srbijom? To je super, znajte kako, moja deca uopšte za...
kažu, oni nije znaju drugog života uopšte nikako. Oni bukvalno od početka ovdje žive i za moje djece to je zemlja koja je njihova materna zemlja. I moja mlađa čerka je rođena ovdje, u Novom Sadu. Dobro, pričat ćemo posle i da li ste s nekim poteškoćama se susretali, ali evo da pitamo Mahdija, on ide u srednju školu. Zbog neznanja jezika izgubili ste faktički dve godine školovanja. Kako ste savladali srpski jezik? Jeste imali neke organizovane časove tamo u izbegličkom kampu? Pa nisam, jer sam ja planirao da idem za Nemačkoj, onda ja nikad nisam ni htio baš da učim srpski. I onda sam otišao u školu, bio sam ovdje dve godine, onako znao sam srpski, ali nikad nisam htio da pričam. Moj plan je bio da idem odavde. A zašto, sad, verovatno su gledaoci znati željni, zašto onda su roditelji otišli u Nemačku, a vi niste? Pa njima je bio bolje, kako da kažem, situacija da oni budu tamo nego ovdje. Ali meni je više odgovara da ostanem tu. Aha, na kraju ipak kao ste prihvatili Srbiju. I kako onda krenuo to učenje jezika? Znači nije bila škola, jel? Nije bila škola. Onda sam ja ovako sa društvom kako sam pričao i razgovarao, toko sam i naučio jezik. Možda onako, ne znam, komplikovan zvuči, ali toko što sam slušao, toko sam i naučio jezik. Da, fenomenalno. Ali kako je u školi? Za koje se vi zanimanje spremate i šta planirate? Pa ja trenutno idem vanredno u školi jer imam 19 godina. Mislim, nema smisla da idem sa džakovima od 15 godina. Aha. Ja sam tehnički smer, mašinsko i konstruisanje. Sad sam treća godina srednja škola, a planiram za fakultet. Aha. Verovatno neki IT ili... Nisam siguran još uvijek. Moram da razmišljam šta ću. Ali fakultet u Srbiji? U Srbiji, naravno. U Srbiji. Vi živite, rekla sam već, Stanislave, u Novom Sadu. Kako ste prihvaćeni u toj sredini novoj, u odnosu na pre 11 godina, sad već staroj, jel, s obzirom koliko dugo živite tamo? Kako na početku to je bilo teško, zato što nismo znali jezik nikako, a isto naučili... Jezik kao i kolega, bukvalno pričali sa ljudima, slušali se, gledali televiziju i tako dalje. I još što je bilo dobro da djeca, oni bili u školi, oni učili jezik od početka i mi smo sa njimi tako naučili. I sve polako, znate, kako svaka imigracija, ona ima probleme od početka i tako dalje. Znači, imaš jedan, drugi, treći korak koji prvi može najbolji težak. Drugi korak, neki srednji, treći korak, lakši, četvrti, opet težak i tako dalje. Znači, to je prolazi polako, ali sad sve odlično, hvala Bogu i super. A niste nikad pomislili da ste pogrešili? Ne. Da li ste padali nekad, ono kao šta mi je ovo trebalo? Znači, ja sam bio u drugim zemljima u Europi, na primjer, i tako bukvalno... Dok dve nedelje dana sam bio u Parizu i kažem, kod nas je bolje od svih. Tako i ljudi su otvoreni i ja ne znam kako i... Uopšte super, sve je odlično. Ok, sad ćemo čuti i te ljude koje ste pomenuli, a koje smo mi pitali... Kakvi smo mi zapravo domaćini ljudima koji novi život započinju u Srbiji? Pa poslušajmo. Stranci nas vole i mi volimo njih. Ali mislim da treba još malo da zavolimo sebe da bismo bili još bolje domaćini. Mi smo zaista domaćini. Da dočekamo svakoga. Prema strancima smo nevidljivo obazrivi, pažljivi, a bojim se da jedni prema drugima vrlo često smo neljubi. Naravno, ima tu nekih ljudi koji gaje predrasude. Kakve to predrasude mogu da budu? Pa različitog tipa, recimo, ako je osoba neke druge boje kože, druge rase zapravo, ili ko govori drugim jezikom. Smatram da stranci ne predstavljaju nikakav problem u ovoj državi, zato što čine sastavni deo sistema i dobro se uklapaju. Nisu baš dobro prihvaćeni, to je moje mišljenje, kako se zove. Po čemu? Kako si to zaključio? Pa ne znam, mislim da ih ono gledaju... nekako popreku ljudi kad idu u lice i tako. U principu, koliko ima stranaca, zapanjujuće koliko malo ozbiljno kontakta ima i koliko
smo i mi nezainteresovani. Stanislave, jesmo li nezainteresovani mi, kao što kaže naš poslednji sagovornik? Sad je možda vreme i da kažem čime se vi bavite, jer smo čuli Mahdi ide u školu. Vi ste na čelu udruženja koje pruža pomoć izbjeglicama iz Ukrajine. Šta Ukrajinci kažu? Šta je... Da li imaju problem sa adaptacijom? Ja mislim što problem sa adaptacijom, to je povezano sa tim odakle ljudi su došli. Znači, ako oni su došli vidjeti kako mi smo radimo sa izbjegličkim centrom u Vranju, znači pravimo pomoć za ljudi koji je tamo u Vranju i za neki drugi koji, na primjer, imaju potvrđeni status izbjeglica, tako? Zato što pitaju neki drugi ljudi, a ne znam da li oni izbjeglici ili ne, ako nemaju još papire, znači, koje završene. Što se tiče Vranje, tamo bili svaki ljudi. Bili ljudi iz Buči, bili ljudi iz Mariupolja. To je problema bila za njih adaptacija u mirnom životu. To je prvo što je bilo za njih, teško. Ali su drugi ljudi koji je došli, na primjer, od drugi del Ukrajine. Iz gradova gdje nisu bili pod takvim udarima kao što su bili na Mariupolju. Da, vidite kako je ukrajinski jezik, ja kažem da je verovatno bolje blizu srpskog. Da, kažu da je bliži srpskom nego ruski. Da, i puno ljudi koji je naučili sada tamo srpski jezik, otvorili svoj posao, neki otvorili biznes i tako dalje. I mi smo pomogli ovim ljudima, znači, za otvaranje biznesa, za sve. I to je dobro. A ima i drugi ljudi koji, na primjer, vratili se u Ukrajinu, neki otišli u drugi zemlje, znajte kako. Sve zavisi od čovjeka. Kao on spreman, na primjer, kao on voli žiti ovdje i tako. Od čovjeka sve zavisi. Da. I faktički imamo zapravo dve grupe Ukrajinaca. Znači, ove koji su prijavljeni kao izbjeglice i kojima se pruža pomoć i ove koji jednostavno su se preselili, ali se nisu nigde prijavili kao izbjeglice. Vidjeti ovako. Znači, ima ljudi koji žive u centru Vranje. Naprimjer, to je ljudi koji otišli bukvalno bez ničeg. Znači, može neki imaju novac, a neki ljudi otišli i uopšte nemaju ništa. Mi sad čekamo uvoz iz Ukrajine još 50 izbjeglica. Mi smo platili bus koji čekamo zajedno sa udruženjem Čini dobro i sa ambasadom Ukrajine. Znači ovdje. I uskoro, vjerovatno, oni stižu, a ti ljudi koji bili... Znači, njihov život bil bukvalno izgubljen, pokvaren posle toj terorističkog napada Rusije na Herson, tamo kako napravili sa ovoj elektranej, znači, eksploziju. Oni će isto u Vranje onda? Oni sad još skupljuju njih tamo u Ukrajini i čekamo uskoro da oni stiže ovdje. I primaju li ti ljudi psihosocijalnu pomoć? Neki treba. Neki ljudi treba tu pomoć, da. Da. Da, tako. Ja kažem, sve zavisi od koje deo Ukrajine oni su stigli. Sve od toga zavisi. Šta su prošli, da, i šta su videli. Bukvalno bili ljudi koji vidjeli toj užas rata i da, oni su bili u teškom stanju. Neki drugi malo lakše, ali znajte kako, tamo ljudi koji nemaju ništa. I za to treba njima pomoći. Koji drugi, da stiši iz druge dela Ukrajine, koji živi u centru Vranje, znači oni moraju da plati, na primjer, stanovanje i imaju neki novac za hranu i za sve. Ali neki su i u kampu u Vranju, je li tako? Kažem, u Vranju postoji centar za izbjeglice. Da, tamo baš dobar centar napravili. Srbija napravila baš dobar centar, sve je tamo odlično, sve je navisano. I urađeno super, ja vam kažem. Ja vidio drugi kampovi, to je najbolje. U Vranju. U Vranju, da. Magdi, ti si video, ili vi ste videli, ajde da budemo
malo formalniji u emisiji i vi ste videli razne kampove. Vi zapravo, osim što maredno završavate školu, vi volontirate. Da, za IDEAS. I s kakvim se vi ljudima susrećete? Vi nemate ovako da su samo iz jedne zemlje, nego dolaze zapravo tako Bliski istok i Sever Afrike. Da, s kojim oni problemima dolaze i pričama? Pa mi inače radimo sa ljudima koji su tražioci azila. Mislim da je najveći problem integracija i da nema dobar sistem integracija. I da ljudi ovdje ne ostanu u Srbiji, iako traže azil, jer je predugačiji proces dobijanje zaštita ili azil u Srbiji. I da oni ne dobijaju, recimo, stalni boravak ili državljanstvo, pasoš ili, ne znam, travel dokument. I onda ljudi odustanu od Srbije i onda idu odatle, nažalost. Ali onda ne vraćaju se, nego onda idu nekim drugim kanalima dalje ili? Pa da, neki idu za Evropska unija, a ima neke druge grupe ljude kao što sam ja. I mi smo ostali ovdje, dugo smo ovdje 5-6 godina i neki čak više. I eto, borimo i pomažemo druge izbjeglice i tražioce azila koji žele da ostanu u Srbiji. I koja je njima onda pomoć najpotrebnija? Mislim da im najpotrebnija pomoć je integracija. I da imaju jedna dobro mjesto da žive, jer u kampovima nije baš dobar, kako da kažem, stanje za život. Ali kad kažemo integracija, mislite tu prvenstveno da dobiju neki dokument s kojim mogu dalje da žive i rade u Srbiji, jel? Upravo to, a druga stvar je da nauče jezik, jer kao što znamo, da kažem, mi smo svi različiti, neko može jezik brže da nauči, neko može na jedan način, neko može na drugi način. I školovanje je mnogo bitna. Tako da mislim da jedan najbitnija stvar je prvo jezik, pa onda dolaze sve integracija sa tim. Znači, ako mi znamo jezik, onda mi možemo da funkcionišemo normalno u zajedništvo i društvo. A koliko tu ima ljudi koji su prošli rat i koji trebaju i neku psihosocijalnu pomoć? Mislim, koliko vas ljudi pita nešto što je onako obično iz svakodnevnog života? Koliko su znatiželjni, koliko ih nešto interesuje? Pa kažu, Magdi, a da li vas neko pita gde izlazite ili s kim se družite ili tako dalje? Ili ima neka informacija koji autobus vozimo ili tamo? Mislim, šta je ljudima od tog nečega što gde vi pomažete, važno životno, a da kažemo da nije samo, to je najvažnije, naravno, da nije jezik, da nisu dokumenti. Pa mislim da prva stvar što oni pitaju, jer nemaju nikakav pomoć od države, da kad oni može da rade i gde i kako može da mogu da zarade, i da i zaposla negde. To je prvo pitanje. Drugo pitanje je da im, naravno, to je najbitnije kako da idemo u grada, gde šta nalazi i kako šta to. Ali mislim da je najbitnije deo kako mi ovdje da možemo da živimo i da zaradimo da bi živali tu. E sad, Stanislave, kad pričamo o ljudima na koje ste vi usmereni, a to su Ukrajinci koji beže od rata, kakve oni informacije traže? Koliko vi treba njima da objasnite šta je Srbija, kako se stvari u Srbiji funkcionišu, šta su neke informacije koje su za njih važne? Vidite ovako, kad oni dolaze ovdje u Srbiju, oni znaju neku informaciju, zato što oni dolaze i prave, znači, papiri preko komisarijata za izbjeglice u Srbije. I, naprimjer, sad ljudi koji dolaze iz Hersona, koji pričaju uskoro, znači, oni znaju gdje oni putuju i gdje oni stanuju u Srbiji. Znači, a što se tiče ljudi koji došli, naprimjer, kao obični preseljenci, ili kako se kažem, oni isto znaju, imaju neki prijatelji, imaju neki, može, rođaki, drugari ili šta još. Tako oni dolaze ovdje. I tako se zapravo onda i informišu. A pitaju vas nekad nešto u tom smislu, šta mi je važno da znam u Srbiji?
To je bolje možda... pitanje, to je bolje pitanje, znači ko želi da otvoriti biznis, naprimjer, neki, da. Da. Tamo u Vranju dve djevojke otvorili, kako se kaže, radnju po zavešći. Da, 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 zavešći, nije, oni su sami prave to, znaš, baš dobro i, da, i visoko kvalitetno i hvala Bogu imaju dosta klijenta tamo i mi smo pomogli da otvoriti to. I oni su brzo naučili srpski jazik zato što oni dobro komuniciraju sa radnikama u iz komisarijata koje je tamo u Vranju, oni su baš dobri kontaktni ljudi, sve bukvalno pomogaju tamo što se tiče života. Vidite kako, to znači što se tiče života, tamo ima i hrana, ima i krov i sve, ali što Srbija ni plati neku pomoć, na primjer, kako druge zemlje, da, Evropske unije, tako. Da. I treba da ljudi, znači, traže da otvore neki biznis da bi dobili pare. Neki može imaju neki novac tamo iz Ukrajine, ako nema ništa, tima treba pomoć. Tako, vidite, to je velika razlika među svima, na primjer, jedan, drugi, treći, u svakog čovjeka svoja istorija i svoju situaciju. Priču ima, da, svoju priču, tako. A Magdi, kad pitaju gde su došli i kakva je Srbija, šta im onda kažete? Ja sigurno im kažem da, naravno, ovde je malo teže zbog, mislim, sistem integracije, sve to. Ali ima razlika, recimo, u Evropskoj uniji mnogo lakše da se i mnogo je brže procedura što se tiče azil, a ovde je teže. A mi znamo da više ljudi koji dolaze u Srbiju, oni hoće da idu dalje, svi imaju neki rođaci, svoje roditelje ili porodice u Evropu i ne žele da ovde da ostanu, ali ima baš jedan mali broj ljudi koji žele da tu ostanu, da budu tu. Tako da mi im kažemo osnovne stvari što se dešavaju u kampovima, gde je kamp, ne znam koja organizacija postoji, kako možemo da vam pomognemo, kad god vam nešto treba možete se javiti nama. I to je to otprilike to sve. Ok. A mi neretko čujemo i razne ne baš lepe opaske na račun stranaca. Oni koji ih izgovaraju su srećom u manjini, ali smo vam ipak postavili pitanje jesmo li kao narod ksenofobični? Ja generalno nisam, verovatno zbog toga što imam neki svoj krug prijatelja i mesta na koje odlazim, ali moguće sa velikim prilivom izbjeglica da postoji to. Poznajem ljude koji se možda pomalo zaziru, jel, od nekih stranaca, sad zavisno od koje strane sveta i o kojoj strani sveta govorimo. Ja lično ne, moja okolina ne. Generalno svako je dobro došao ko hoće da se lepo provede i da se ponaša. Mislim da jesmo pogotovo starije generacije, ali mislim da kako stižemo mi mlađi da to sve više neutrališemo te razlike. Mislim da strancima neće biti problem da žive ovde i da su čak i da možemo jako dobro da ih integrišemo u našu sredinu. Pa zavisi, ne može se staviti generalno za sav narod kakav je. Ima ljudi i ne ljudi, što kaže patrijar Pavle. Čuli smo naše sugrađane i ovog poslednjeg koji kaže ima ljudi i ne ljudi. Je li vas nekad neko uvredio? Pa mislim u toku 6 godina samo jednom. Jednom? Da. Pa da li biste hteli da podelite? Pa bi jednom sam bio sa drugarima oveče negde, pa smo se upoznali sa jednom grupom, drugom grupom ljudima. Kad je jedna devojka saznala da sam ja iz Irana, ona mi je rekla kao, mislim, malo bio, malo sam napila. Aha. I rekla kao, šta radiš ti tu, vrati se odakle si došao, ne želimo vi da budete ovde i tako. I ljudi koji su bili oko mene su sve reagovali na nju i da to nije lepo što ona kaže, jer ja sam tu dugo i pričam i družim se i radim i živim normalno, mislim, lepo se ponašam. Ali eto, to je bio jednom kad mi se to desio. I kako ste se osjećali? Pa ja nisam se loše osjetio, ja sam bio fazon kao ono, ok, svi smo ljudi, možda ona je nešto prošla, možda je neko nešto uradio. Ali ja sam se baš onako, bio sam, rekao sam dobro, ja tebi ništa nisam uradio, ali ne znam, želeo bi da podeliš svoje iskustvo što se desio,
a izvini ako se tako osjećaš, mislim, prema meni. I onda posle toga ona to shvatila jer smo mi pričali 15 minuta zajedno. I onda ona mi se na kraju se izvinjavala i rekla kao nisam znao da si ti takav jer kao inače mi na ovaj, televizijama i na vestima slušamo kao izbjeglice su to radili, izbjeglice su ovo radili i onda ja sam imao ta loša slika. I onda ništa, samo smo se pozdravili, grlili i otišli svaki svoj put. Pa to je znači, onako na kraju ipak lepo završilo. Je bio, da. I poučno za tu devojku. Stanislave, ste svi nekad osjetili loše? Bilo gde, bilo kad za ovih skoro 11 godina? Da, sad mi je palo na pamet. To je bilo u toku prve godine, bukvalno jedan slučaj, znači u nekom banke. Bili smo sa ženama i jedan čovjek nam je rekao da vi ste došli iz Rusije, vratite se nazad, to je to. Vjerovatno to je, ništa nije bilo, dalje sve bilo u redu, niko ništa nije rekao. Znači, samo ako neki ljudi vide da si stranac, da pitaju odakle i šta, to je pitaju, na primjer, iz Rusije, da ja sam, ne kažem što ja sam iz Rusije, ja sam, kažem, ja sam iz Sibiri, ja sam Sibirjak. Razumeju li oni onda kad vi kažete, kad vas neko kaže vi ste iz Rusije, a vi kažete ne, ja sam iz Sibira. Da, ja sam kažem Sibirije, to je druga priča, to je drugačija priča, može da dovoljno da kažem o tom, ali ja kažem šta ja sam iz Sibirije i to je to. I ako neki ljudi pitaju koja je razlika, ja to objasnjavam. Pa i da objasnite i nama koja je razlika između Rusa i Sibiraca. Sibirjak, se kaže Sibirjak. Vidite ovako, ne znam da li to je dobro u toku naše emisije ili ne. To je Sibir, bukvalno to je zemlja koja je bila preko nekoj količine godine da okupisana od Moskve, kod se stigli znači, kazaki iz Moskve i oni su koji ljudi žili tamo, znači oni njih pomerili i oni su prikupili ovu zemlju za Moskovsku imperiju. To je bilo znači 1490 godine, a možda grešim malo. Tako, to je kazaki Jermak, a Stipan Jermak. Izvinjam se, možda ne pišite, možda grešim. Znači, ali Sibir to je bilo mjesto, to je mjesto gdje skupovali ljudi koji pobegli od carskog režima, od možda i sovjetskog režima, koji bili u zatvoru, koji pobegli iz zatvora u Sibir, koji ne slažili se sa politikom još taj Rusiji i poslije toga. Znači, to je zemlja slobodni ljudi. To je zemlja raznih nacionalnosti koje su živele na teritoriji carske Rusije i Sovjetskog saveza. Da. I svi su pomešani. Naprimjer, to je Sibir koja postoje od Uralske planine i otprilike do reki Jenisej. Ali dalje, to je zemlji drugačiji ljudi. To je zemlji naroda Burjatije, to je zemlji naroda Saha, to je drugi zemlji, to je drugi ljudi i drugi bukvarne nacionalnosti. I oni su svi tražili svoju slobodu, znači sam tako. I zato ste vi i to je Sibir, vidite, u 2014. godini bilo jedno naučno, znači, kako se kažem, istraživanje, da. Znači, da otprilike oko 60 do 70% ljudi koji žive u Sibiri bili spremni da zove sebe Sibirjak. Ali to je bilo ne sviđa sa Moskovskim centrom i to je, znači, zatvorili ove, ali bilo mišljenje kad upravili popis stanovnika Rusiji, da stavimo, znači, to je posebno nacionalna Sibirjak, a poslije toga to izbrisali smo. I pretpostavljam da vas ovdje svi, kako god se vi osjećali, percipiraju kao Rusa. Da li nekad čujete nešto od ovoga što nekad kao eho prođe, ovdje su došli ono najbogatiji Rusi, voze džipove,
ne komuniciraju sa ostalima. Znate sad, raznih stereotipa ima. Ima stereotip, taj ima stereotip, Rusi su naša braća i mi se volimo i tako dalje. A da li imate nekad neki tu vrstu problema? Da li ste se suočili? To je uopšte teška i duboka problema i o tom može pričati, ja ne znam, dugo. Uopšte i nije jedna emisija treba za to i može da bukvalno upiše celu knjigu o tom, zato što dolazi svaki ljudi, znate kako, sve zavisi od čoveka. Ja vam kažem iskreno, znači, ranije, kad smo mi došli i poslije toga, verovatno, do početka ovog napada Rusije na Ukrajinu, bili ljudi koji su došli sa direktnim mišljenjem da mi idemo u emigraciju, izlazimo iz Rusije u vezi toga što preko neko vrijeme u Rusiji postoje, znači, katastrofa. I oni su otišli, oni su bili spremni da primaju znači, zemlju gdje oni dolaze, oni kulturu. I oni su bili spremni za asimilaciju, za prikupljavanje ove kulture, jazika i svako drugo, znate. A poslije toga, kad počeo napad, došla baš puna Rusa, otprilike 200.000. I to, ja mislim, to je velika razlika među ljudima koji je došli. Neki isto mišlju. Oni uče jazik, a oni znači, pripreme, kako se kaže... Truže se da se uklope u sredinu. Sa kulturom, sa svima. A puno ljudi koji i uopšte smatra Srbiju kao vremensko stanovanje, bukvalno da ide dalje, na primjer, u Američku ili Europsku uniju ili neke druge zemlje, ja ne znam, tamo Južna Američka ili šta, ili samo da stanuju ovdje da toga vreme kad završava se rat i gotovo je oni spremni da vraća nazad. Tako. I onda nemaju potrebu da. Zapravo da i se i oni ništa ne uče, ni jazik, ni prikupljava znači, kulturu, ništa tako. Mm-hmm. To mi je problem. I ja znam da puno Srba sad nezadovoljne ovoj situaciji, da ima i neke grupe u mrežima gdje piše da došli, znači, pravio svoje kafići, svoje centri. Da, zato vas i pitam, to nam je već svima poznato da. Kao da, tako, da ima tih priča kako Rusi se drže u nekim svojim malim zajednicama, ali zapravo da. Ste nam vi sad da, objasnili. Da. Neko jednostavno sedi ovdje i čeka kad će odavde da ode dalje. Jel, da li da se vrati u Rusiju ili da ide u neku od zemalja Zapadne Evrope ili Amerike. I sad ono što mene interesuje, kad nekoliko smo puta ovdje pomenuli reč integracija. Integracija znači i druženje sa ljudima odavde. Jel imate vi prijatelje među ljudima koji su ovdje rođeni? Kako u školi, na primjer? A da, vanredno je, ali, ali da li nekog srećete ili... Ne idem ja, mislim, ne znam, ne poznam nekoga iz škola. Ali ja se družim sa ovim mojima koji sam se upoznao na filmu jer sam ja radio kao glumac i kao asistent režije. Aha. Sa njima se družim, ali eto, sad pre godinu dana sam se obratio da budem hrišćanin ovdje i sam se krstio i tako da imam i drugo druženje sa mojima iz crkva. Aha. Tako da imam puno društva i grupe ljudi koji se s njima družim. Iz Srbije. Iz Srbije. Koliko vi imate, Stanislave, prijatelja među ovdašnjim narodom našim, jeli, bez obzira da li smo Srbi ili smo nešto drugo, jer i mi smo ne toliko izmešani kao vi u Rusiji, ali ima nas mnogo više nego što su Srbi, ali mnogo više naroda i... Koliko ima prijatelja? Ja tako vidite, nikad nije imao puno prijatelja. Ja mislim i ovdje sad ima otprilike 12-15 ljudi koji prijatelji. Znači, jedan prijatelj uopšte iz Ukrajine živi ovdje 25 godina, ima ženu Srpkinju. Drugi svi su direktno znači, iz Srbije. Neki ljudi, oni... ima pomešane brakove, znači, na primjer, muž je Slovak, žena Srpkinja, drugačiji, tako. To je bez veze. To je pogotovo Rusine. U Novom Sadu gdje vi da, živite. Da, da, imaju i Rusine, običajno, imaju i malo ljudi koji isto migranti, znači, tako. Aha.
знаете, с некими людьми имам более контакты, с другими мало. Да. Али, например, и радимо сад у школе, и тамо сви су из Србије, тако. Сви су баш добри люди. Ага. Dobro, a evo, mi smo naše sugrađane pitali koliko smo zapravo mi spremni da se družimo i da li jedne strance možda volimo više od drugih. Neke ljude su ovde doveli ratovi, imamo li dovoljno empatije za sve njih ili, na primjer, više volimo Ruse nego Ukrajince, Sirijice više nego Afganistance. Poslušajmo. Ja lično sve poštujem isto, ali mislim da postoji i posebna ljubav, na primjer, našeg naroda, istorijski, tako, na primjer, prema drugim slovenskim narodima, prema Rusima, Makedoncima i tako da. Generalno, kod nas se te podele jako primećuju da su ljudi više otvoreni prema, ne znam, Rusima, dok manje prema nekim azijskim narodima, recimo. Mislim da je, to, da nije važno odakle je ko došao, samo koliko želi da se integriše u sistem i da živi u novi sredini. Što se tiče drugih naroda, da, vični smo da volimo više, na primjer, ne znam, možda Grke od, ne, od ovih ili šta god, to nam je nešto interesantno, Špance, Italijane, jer su nam po senzibilitetu možda sličniji. Imamo to, vični smo da, jel, mislim, to je i priroda ljudi da ide ka tome što mu je sličnije. Međutim, vidim da je sad kako je više strana, sa tako je manje otvorenosti i zainteresovanosti. Pa recimo da sam naklonjenija Rusima nego Ukrajincima. Mada ih ne raspoznajem baš ono na prvu, sve mi je to negde ono slično. Ako iko bude izučavao nacionalno samoubistvo, neće moći proći mimo nas Srbe i mi smo skloni delenju kao niko drugi. Sad ću opet da se vratim, Stanislave, na Ruse i Ukrajince, zbog toga što smo čuli i u anketi jednu od naših sugrađanki koja kaže pa ja više volim Ruse, a mada ja nekako i ne razlikujem Ruse i Ukrajince. Osjećate li vi tu podeljenost i koliko? Odnosno, da li vam se nekad žale Rusi ili Ukrajinci svejedno da su bili eventualno žrtva nekog stereotipa? Kako se Ukrajinci osjećaju ili se oni ovde dobrodošli? Ja vidim dobrodošli. Ja kažem, ja uopšte ne znam ljudi koje pričaju da ne volimo Ukrajince ili šta. To je, ne znam, može ima, izvinjavam se da neki jedan, dva posta budala kao u svake druge države koje to pričaju, ali sve drugi normalne ljudi koje imaju uopšte, kaže, znamo bez veze koji čovjek odakle je došao. Naprimjer, imam ja prijatelja koji je došao ovdje iz Bosnije. On kaže, znaš, meni je uopšte bez veze koji čovjek odakle je došao. Samo važno koji čovjek, da je dobro otkrit, znači, to kaže, u koji Bog on veruje, to je uopšte meni bez razlika, znajte kako. Kaže, i tako čovjek, pa... I što se tiče Rusi, Ukrajinci, sad neki kaže, na primjer, kako, ne volim Rusa. A ne volim, znam se, Ukrajinca. Niko ne kaže da ne voli Ukrajinca. Da. Nekako svi kažu kao, Ruse volimo više. Znači, ne mogu da kažem da sam ja negde čula da neko ne voli Ukrajinca. Kako da to će kaže? Ja kažem, znaš, a ti imaš porodicu, imaš dece, voli decu, voli ženu, voli porodicu. A zašto koji čovjek, ako normalni čovjek, to je dobar kontakt sa njom, to je to. Znajte kako, u svakoj nacionalnosti imaju i normalni ljudi i nenormalni. To je život. A kako možno da vidiš razliku? Vidite kako, ja sam živo u Sovjetskom savezu. To je bila drugačija situacija, nikako sada u Rusiji. To je bila država gdje je bilo bolje kontakt među svakim nacionalnostima. Naprimjer, ja imao dosta drugara, i Ukrajince, i Jevreje, i Tatare, Kazaha, baš dobar bio drugar, znači moj, i ja ne znam ko još od severa, neki ljudi bili, znate kako bilo puno ljudi, svi su bili drugari, nema razlika ko si ti. I to je to. I ako sad neki kažu ja volim ovog bolje od drugog, ta ja mislim to je samo... Šteta propagandu u glavi, tako. I to je to. Da. Mahdi, kad se vi upoznajete ovde sa, ajde da kažem, lokalnim stanovništvom, šta njih interesuje kad ste vi u pitanju? Jel vas pitaju to odakle ste, zašto ste došli, kako ste došli?
Da, pa naravno da kad se upoznamo pitaju kao odakle si i dakle si došao. I mislim da im je najbitnija stvar da je kultura, jer svi znaju da je Persija, Iran, ima velike kulture, a on ima stalno kao uvek prvo o čemu pričamo, to je kao kako je kultura, kako je tamo, čuo sam da Iran je super, Iran je ovo, Iran je ono. Tako da mislim da od kultura se najviše priča i naravno zašto sam ja došao ovdje. Aha. I šta im kažete kad pitaju zašto ste došli? Pa ja im otvoreno kažem da je zbog neki politički, socijalni problem sam došao u Iranu i da, u Srbiji, ja sam izbjeglica. Ali oni nemaju, mislim, sad da kažem, 98% nemaju predrasude kao da li sam ja loš i da li sam dobar, nego čekaj da se upoznamo, da idem kako sam ja čovjek i ono, svi su otprilike otvoreni prema meni. Da. I više vas pitaju, više se bavite istorijom i kulturom nego što vas neko možda pita kako je danas u Iranu ili vas pitaju? I to pitaju, da. Kad negde neka vest protrči, pretpostavljam, pa onda... Da, upravo to. Kao čuo sam, to se desi u Iranu, je da li nešto znaš o tome. Stanislave, kako je u vašem slučaju? Da li ih više interesuje ljude kad se upoznajete? Kako je u Sibiru ili kako i kad će se završiti rat u Ukrajini? Šta ljudi s vama, opet kažem, domaći pričaju više? Šta ih više interesuje? Ko priča, koji ljudi... Domaći, naši ljudi, znači Novosađani, evo u konkretnom slučaju. Kad vas pitaju o Sibiru, više ili ih nešto zanima, ili više zanima rat, pa vas pitaju šta će biti sa Rusijom i Ukrajinom i do kada će taj rat da traje i kada će da se završi. Mi bukvalno pričamo sa mojim drugarima, prijateljima, na primjer, pričamo bukvalno o našem životu ovdje u Srbiji. Ne pričamo ništa ni o ratu ili znači, o Sibiru, tamo u Rusiji. Kako živimo ovdje u Srbiji? Kad vas... Sad da smo se vi i ja upoznali u nekom kafiću, ja ne bih odolela da vas ne pitam. Kako je u Sibiru? Ja vam kažem, bila je jedna situacija. Ja sam poznao se slučajno sa jednim čovjekom koji je tamo imao ja tamo neke stvari, da on to kupio ove stvari i na kraju on mi priče. Kaže, druže, kad dolazi kod nas rusko vojsko? Ja kažem, zašto? No kako nas branje, ja kao, od koga? Ne znam, od svi, od NATO, od drugi, znači, stvari da nas branjem. Ja ne može da ništa ne pričam. Kaže, druže, znaš kako? Ne treba nam ovdje ruskog vojska. Ne treba nam od nje od kog branje. Mi smo bukvalno zemlja, Srbija je evropska zemlja. Samo što imamo pritisak, znači, ruske propagande i to je to. Ali mi normalno, otvoreno, ruska zemlja kao i drugi, srpska, izvinjavam se, evropska zemlja kao i drugi države koje, znači, u našoj okolini. On kaže, znaš, ну ви ти знаєш, да НАТО увек, значить, правило напад на Русію. Я кажу: "Об'ясни кад". Он мені каже: "Мало да замі, значить, каже, знаєш, наприклад, Наполеон в 1812 годині". Я кажу: "Що, друже? НАТО в 1812 годині? То є ja ne znam, to je najveća šala, verovatno, našeg veka. Razumite? I to iskreno, to je bilo, to je realno bilo. Ako čovjek to gleda, na primjer, sad nas na televiziji, da on to, nema to pamet, pada na pamet, kako on mi to pitao. NATO, kaže, uvijek pritisnula Rusiju. Od 1812 godine. Napoleon. Eto pa to je to. Zabroje se ljudi. Magdi, koliko vi pratite sad, nažalost, pominjemo već više puta rat u Ukrajini. Koliko pratite rat koji se u međuvremenu desio u Gazi? Jel pratite šta se dešava s obzirom da eto i vaša zemlja je na neki način tu i blizo je i možemo pročitati da se plašimo svi trećeg svjetskog rata i šta će Iran i da li će Iran sada se uključi i tako dalje? Pa ja da kažem kako ja baš ne pratim vesti, ali ja neću da pričam kao neko ko je iz Irana, nego ću da pričam kao neko ko je hrišćanin. Jedina stvar koju ja mogu da radim i za ljudi koji su eto, u Gaza, Jerusalem i tamo sve deo, da se molim za njih. To je jedina stvar što mogu da radim, jer zaista ne želim da uzmem ni jednu stranu, ni drugu stranu, jer svakako od, znači, i hrišćane, i muslimane, i jevreji se umiraju
u taj rat što je između dva ove država. A da li se Iranci plaše? Da li se plaše blizine tog rata? Da li svi smo, čini mi se, ili možda mi ovde malo preterujemo, ali negde mi se čini da smo svi manje ili više uplašeni gde to može da, da nas odvede ovaj rat? Pa, znam tako, ja nisam baš u kontaktu sa ljudima iz Irana, jer sam ja odostavio tamo sve što je bio. Ali verujem da svi ljudi, svi države koje su tamo imaju neki strah da nešto veliko će se desiti uskoro, ali samo ne znaju šta je, ali ga očekivaju. Kako vi, Stanislave, gledate na još jedan rat? Svaki rat je loš. I kako gledam, ja ne znam što će biti dalje. Zato što, kako ja to vidim, ja vidim, iskreno vam kažem, situaciju ovako. Sad postoji Rusija koja je država terorist sa jednom bolesnom čovjekom u glavi, koji je Putin. I to je to. Tako da pričam, znate, nije ovo politička emisija. Da, i to je to. Ne, vi me pitali, ja vam odgovorio, to je to. Ne, više sam htio da vas pitam, šta, do juče je rat u Ukrajini bio u fokusu. Gledali smo slike iz Ukrajine svakodnevno. Danas, kao da je taj rat završio, a svi znamo da nije, jer sad gledamo svaki dan slike iz Gaze. To je... Ja može li taj rat da se reflektuje na rat u Ukrajini? Pretpostavljam da o tome razmišljate ili razgovarate sa... na ovaj ili onaj način, ili razgovarate sa ljudima koji su vam bliski? Moje mišljenje, svaki rasad ide iz Moskve. I svaki rasad pravi se iz Moskve. I znači, što se tiče ovog rata u Ukrajini, što se tiče ovog rata u Gazi, sve ide iz Moskve. Tako ja vidim. Ja mislim, može i puno ljudi to vidi isto tako. Nažalost, eto, pričamo o ratovima i ovim ću pitanjem da završim. Dve stvari me interesuju kod vas. Da li vaša generacija sad, mladih ljudi od 18 ili 20 godina i tih s kojima se družite, da li uopšte pominje rat u Gazi, to je jedna stvar. I druga stvar, da li, pošto ste volonter, da li očekujete novi priliv možda izbeglica sad iz tog dela sveta? Pa da, naša generacija, kada kažem, nažalost, više nas uzmemo u jednu stranu ili za Gazu ili za Izrael, jer ljudi ko se drže za Izraelom, oni su, to je obećani, da kažem, mesto za Izraelce kad čitamo kroz Bibliju i da to je njihov zemlja, Jerusalim je njihov zemlja i treba oni da budu tamo. Sada neki su u fazonu kao da Izrael previše napada Gaza i da oni su upravo da treba da žive tamo i da budu tamo. E sad, međutim, ovdje je sve, da kažem, politika, država, interes i to sve. I onda sad ništa, mi ne možemo da znamo kao ljudi koji živimo tu, ali mislim da bolje da ne uzmemo stranu, nego zaista tražimo mira i da samo bude bolje. A se plaše sad ovo da će doći novi talas izbjeglice? Je li pričao neko kod vas? Da, ja ništa nisam čuo. Da. Aha, niko vas nije još nešto, kako bih rekla, zvanično obavestio da može da se desi da će biti nekog novog talasa izbjeglice i da ćete morati još nekom da pomažete? Da. Osim ovoga što sad radite? Mislim, svakako, na svakog kraju godine mnogo ljudi dolaze u Srbiji, tako da može sad biće više zbog rata što je bio, ali svake godine otprilike isto. Isto dolazi. Da. Neke je dakle u Srbiji doveo rat, neki su došli u potrazi za poslom. Pitali smo vas, da li vam smeta nova radna snaga? Imaju li svi ljudi mogućnost da se integrišu? Svako ko hoće da radi, po meni je dobro došao. Naravno, mislim, nemam ništa protiv, ne, kako kažem, ne, niti mogu da pomognem, niti da odmognem. Mi pružamo strancima prostor da rade i kao što i vidimo sami, mislim, ima toliko, ne samo Rusa, ima mnogih ljudi koji sada dolaze ovde, ima i nas koji odlazimo. Kod nas se dešava u kratkom vremenskom roku nešto što se u Zapadnoj Evropi dešavalo dekadama.
da mi gubimo radnu snagu za tehničke poslove, pomoćne poslove i ostalo i da smo upućeni na to. To je jedan fenomen koji će biti sigurno vrlo interesantan u budućnosti, jer mi se demografski nećemo oporaviti. Sve više, na primjer, ljudi koji su, na primjer, druge rase, na primjer, negrojne, možemo vidjeti da su vozači gradskog prevoza, što bih rekla, mislim da je i dobro, na primjer, naši ljudi onda traže posao na drugim mestima. Ono vreme kad sam ja išao na zapad i u Beč, oni su me prihvatili, stranac sam bio kao da sam njihov. To je nešto veliko. I mi isto tako te strance mislim da treba da prihvatim. I za ovo što se dešava ti ratu, tu jedino tu možda malo treba da smo oprezni. Mislim da je to dobra stvar s obzirom da možemo dosta da naučimo od njih i od njihovih kultura, odakle su oni došli i oni možda imaju drugačije načine da nešto rade. Što se kaže, idu za hlebom. I da se zaposli gde im je bolje i gde ću bolje da živu. Nekako smo emisiju počeli integracijom, pa ćemo sad i da je polako privodimo kraju. Kakvi su vaši planovi kad završite fakultet? Imate li vi ideju da ostajete u Srbiji, da idete negde dalje ili je to još previše daleko da biste uopšte pravili planove? Pa mislim da je previše daleko da bi tako napravio planove, ali mislim da je u planu da budem tu, da ostanem ovde, sigurno. E sad, ono što možda nismo rekli u nekom trenutku kad ste pričali o tome kako ste došli ovde i kako ste živeli, a to je da ste posle izbjegličkog kampa vi zapravo dobili smeštaj od UNHCR-a i da imate neku podršku kao učenik, je li tako? Pa kad sam ja izašao iz kampa, otišao sam u dom neki. Učenički dom to je? Pa to je dom bio za deca bez roditelja i hraniteljska porodica. Zvečanska, da. A to je jedan deo toga je bio gde su UNHCR napravili za mi, eto ko izađemo iz kampa, nemamo gde da idemo i da mi smo ko idemo u školi. E onda posle toga se to zatvorio, prošle godine, početak, u stvari ove godine, početak godine zatvorio se tamo zbog neke projekti. Onda sam ja prešao neki drugi dom koji je UNHCR mi pomaže i plati gde ja živim trenutno. Znači za sad niste finansijski ugroženi, mada čuli smo, radili ste i kao glumac i kao... Da, nešto sa strane sam malo radio. Asistent kamere, je li tako? Asistent režije. Asistent režije, izvinjavam se. U svakom slučaju, vidjet ćete, jel? U svakom slučaju ide ka bolje, da kažem. I integracija. Stanislave, vi ste uspešno, jel? Prošli. Da, hvala Bogu. Srbije, to je na naša zemlja, naše porodice i živimo tu i... Mislim i dalje, tako. A odlazite li u Sibir kada? Sad ne mogu. Znate, zato što pravimo pomoć izbjeglicama iz Ukrajine, tamo nas čeka zatvor. Mislite da biste završili tamo u zatvoru? A možda mi i ne znamo o Rusiji onoliko koliko mislimo. Tako, kad bit će slobodna od diktature posle toga samo. Dobro. Ja vam se obojici najlepše zahvaljujem što ste bili gosti života u ringu. Hvala vam. Svako od nas pojedinačno čini jednu kockicu u mozaiku koju ilustruje Srbiju. Imajte to na umu kada sretnete ili upoznate nekoga ko je novi dom potražio ovde. Jer mi smo ti od čije pristojnosti i spremnosti da pomognemo. Između ostalog, naravno, zavisi i slika naše zemlje. Prijatno.